Logorovanje. Što ja volim da gledam decu kad su na logorovanju. I tako se lepo zabavljaju, plivaju, veslaju, pecaju. Ja bih voleo da i za nas postoje kampovi. Jane i Mary, šator 7. Fred i Martin u šator 4. Murphy i Sanford će biti u šatoru broj 9. Hajde da nađemo šator, drugar. Njih dvojica morat će da izmene svoje različite ideje. Moglo bi im biti zaista zabavno, ali mislim da im moramo pokazati kako se to radi. Ćao, sunašce. Darežljivko, znate li neko mesto za izlet? Našli smo pravo mesto. Da vidim. Murphy i Sanford su u broju 9, a da nisam izgubio sočiva. Jedva vidim slova. Zašto vi niste u šatorima? Ha? Hajde, idite, a ja ću zapaliti vatru. Ako nađem ta sočiva. Pa... Hej, drugar, vidi kako sam gnezdo našao. To je gnezdo pegave sove. Jeli? Stvarno? Murphy baš zna lepo da se zabavlja. Baš lep prizor. Što smo došli? Baš se lepo slažu. Dešava se da tako različita deca ne mogu da se igraju i da uče zajedno. Hoćemo da smo sigurni da se to njima neće desiti. Ko ste vi? Ja sam Darežljivko, a ovo je Sunašce. Došli smo da se uverimo da ćete vas dvojica biti dobri drugari. A ja sam Voljenko, a ovo su Drugarko i Slavljenko. I došli smo da vam pomognemo da se lepo provedete. I kad su stigli do uklete kuće, začuli su glas. On još uvek odjekuje. Šta to bi? Glas letećeg fantoma koji živi u jezivoj mračnoj pećini, u šumi, i svake noći obilazi ovaj kamp tražeći kampere. I zato ne napuštajte svoje drugare da vas leteći fantom ne bi zgrabio. Nije mi jasno kako izađu na kraj s tolikom decom. Uf. Šta to bi? Možda leteći fantom. U ovom vodiču piše da su većina letećih stvorova biljojedi. A mestoždari više vole glodare od kampera. Onda možemo na spavanje. Ku noć, drugar. Lepo spavajte. Doneću još jaja. Sanford, leteći fantom je sinoć bio ovde. Sve je u haosu. Ne znam otkud ovolika deca. A, u redu. Deco, zadatak je da tražite zanimljive prizore u prirodi i pokušate da napravite njihove makete. Tako ćete pokazati svoje znanje o tome.
Hej, pogledajte ovaj odred mrava. Tako su izvežbani. Stvarno jesu. Pogledajte. Malen izgleda postaje nostalgičan. Hej, tamo je neka pećina. Hej, druže, našao sam pećinu. Marfi, to je leteći fantom. A ovo je njegova pećina. To je bio stvarno leteći fantom. Jao, vidjeli smo ga. Uznemirili smo ga, a on zna gde će da nas pronađe. Nije sve tako strašno kao što izgleda. Pomoći će vam ako popričamo o tome. I kričao je, isto kao sinoć. Da. Odlično, Sanford. Vidiš šta si uradio sa tim jajetom? Ja stvarno više ne mogu s tobom. Sve zabrljaš. Glupo cveće. Ružno i glupo. To si vrlo lepo uradio. Zaista lepo. Ali niko neće ni primetiti. Premalo je. Možda bi ti bilo lakše da radiš zajedno sa nekim. Svim ne mogu. Previše smo različiti. Ponekad iz toga nastanu i najlepša dela i prijateljstva. Našao si lepe predmete. Pa šta onda? Video sam ja još mnogo lepših stvari, ali Sanford kaže da su bez veze. Dokažimo da nije tako. Nikad ne bih uspeo. Previše smo različiti. A bilo bi bolje da radite zajedno. Razlike će rad učiniti zanimljivije. Vreme je da udružimo snage. Super ideja, drugar. Ovog puta ćemo naći prave stvari. Ovo će nas štititi dok radimo. Aha. Oteraće letećeg fantoma. U redu, kamperi. Izložba treba da bude spremna za sutra. I čuvajte se letećeg fantoma. Deca su se zaista prepala tog fantoma. To je samo mrak. Ali lako ću naći svoj šator. To je leteći fantom. Dolazi da nas pojede. Plavo svetlo će oterati zle senke. A letećeg fantoma? Pomoć! Leteći fantom me je zarobio! Leteći fantom je pegava sova. Ona je bila i u pećini. A Tresak je napravio bob kad se uhvatio u zamku. A sad čujte mene! Pomozite mi! Kad već radimo, zašto ne napravimo kućicu za pegavu sovu? Super! Napravit ćemo njeno gnezdo. Treba će nam i ovo njeno pero. Mislim da sad možemo kući. Sanford i Murphy su postali prijatelji, iako vole različite stvari. Vidi samo kako se zabavljaju.
Tekst prevela Dubravka Bugarski-Alimpić. Tekst govorili Vera Hrćan Ostojić, Gordana Jošić-Gajin, Ana Radaković, Vida Jovanović.